Dobro nam došli. Hvala. Dana. Od svih svojih druganica ja sam izabrana. Nekoliko samo reči za sad reči znam. Mili gosti, dragi gosti, dobrodošli nam. Bravo! Bravo. Eko da je sa srećom. Da je sa srećom. Hvala i vama na podršci. Još jedan put sa srećom. O, bravo, bravo. Odvrsto. Ništa nikad ispred mene kod ovdje. To moramo da razumemo te žene, jer ono... Ne, apsolutno, nego kažem što... Da, to je.